da vidite da li su vaši roditelji zapravo vaši roditelji. Ili ste usvojeni. Sad ćemo da... Sad ćemo da vidimo. Ono što treba da znate jeste njihova krvna grupa, vaša krvna grupa i to je to. Zato što sam ja mislio da moja tata vara mog mamu. Moj tata je nulta krvna grupa, mama je AB krvna grupa. Mislio da ja moram da budem ili njegovo ili njena. Međutim, ja ispadok nemam ni jedno od te dve. I onda sam naučio kako se to u genetici računa. Nultu krvnu grupu beležimo sa dva mala i, AB krvnu grupu sa A i B. Nulta krvna grupa se tako beležava sa dva mala i, A krvna grupa ovako, B ovako i AB samo ovako. Da vam ne objašnjam, ovo i kad stoji pored slova A, na primjer, to znači da je heterozigot, ali to i je jako slabo i bilo što da stoji uz njega, to će se ispoljiti. Njih dvoje kad su se ukrstili, mogućnosti su bile ove. A i ili B i. Dakle, ja i moja sestra možemo budemo samo A ili B krvna grupa. Ne znate ovo da računate, pišite mi u komentarima. Imat ćemo klipove dok ne nađemo do svih kombinacija. Pišite šta su vaši roditelji, šta ste vi, pa da vidimo. Naravno je tu neko. To je to, stisni plus. Ćao!